najprometnijoj ulici u gradu Srpskih Vladara ispred same Beograđanke pre 15 minuta dogodio se lančani sudar. Udarena su 4 automobila. Policije još uvek nema. Dobroveče, gospodine. Šta se desilo ovde? Kako je došlo do sudara? Pa, ovo je zakočio. Izuzetno jako je. Ja sam ne išao tako. A ispred njega Juliju udario. Vi ste se vraćali sa nekog puta? Da, izuzetnog puta. Baš mene sad. A šta mislite, zbog čega je izbio sudar? Pa znaš, naglo kočio. Da li ste vi možda popili nešto večeras? Da, nisam. Jesam.